Prve solarne elektrane uskoro i u selima na Staroj planini. Biće instalirane na krovovima zgrada domova kulture u Temskoj i Dojkincima. Sve to kroz projekat energetske zadruge Elektropionir. Novac je prikupljen donacijama. U fondu je sada i više od prvobitno planiranog, te će se postaviti i više panela. Projekat je podržao i grad Pirot. Od sledeće godine kada se bude instalirala elektrana, planira se u martu mesecu, da svake godine budući savet mesne zajednice ima minimalni prihod od 500 do 800 eura, zavisnosti od cene struje. To bi mnogo značilo za budući savet mesne zajednice. Znate kako, kad u malim zajednicama imate poštene ljude i neki novac, sa tim novcem, verujte mi, može mnogo da se uradi. To je pod broj 1. Broj 2 je još, da kažemo, širi neki taj pogled, a to je da će i drugi ljudi, videvši da je to dobra stvar, možda moći da na svojim kućama da se odluči da postavljaju takođe solarne panele. Počelo je instaliranje solarnih elektrana na krovovima javnih preduzeća. Odnedavno to funkcioniše u komunalcu. Procedura je trajala nekoliko meseci. Svakako je proračun bio da mi sa tom solarnom elektranom u toku godine proizvedemo otprilike toliko struje koliko je naša potrošnja. Ajde da se negdje pogrešilo, neke to 80%, opet je velika ušteda i na neki način rasterećenje elektroenergetske mreže. Kad bi to svi uradili, bilo bi lakše, mada eto, u Pirotu to kreće, to će, u istu su priču krenuli i vodovod i toplana. Mi smo, da kažem, u nekoj nultoj ili početnoj fazi kada radimo na tome da se uradi projekat i da se vidi ovaj koje su efekti te solarne elektrane. Solarna elergana na Berilovcu, znači naša crpna stanica Berilovac, i time bi omogućili pokretanje pumpi bez trošenja električne energije sistema, već isključivo sa solarnom energijom. To isto bi kasnije uradili za crpnu stanicu Kavak. Izgradnja ovakvih izvora energije i u školama. Ekonomska škola solarnu elektranu dobila je ove godine. Negde na nivou godine, po nekim proračunima, trebali bi da budemo na nuli. Znači da onoliko koliko proizvedemo u toku godine, da toliko stvari potrošimo, što je veliko olakšanje. Sva proizvedena energija naše elektrane ide u sistem, znači sva, ne deo da ostaje u školi, nego sva ide u sistem. Mi sistemu povlačimo onoliko energije koliko je nama potrebno. Tako je predviđeno funkcionisanje u sistemu kupac-proizvođač. Da se pridruže tom modelu, razmišljaju i u tehničkoj školi, gde solarna elektrana snage 4,2 kW pika funkcioniše već 12 godina. Projekat sa Bugarskom i mi smo bili partneri u tom projektu i eto već 12 godina mi posedujemo elektranu i proizvodimo našu struju. Iskustvo nam govori da radi fino, da radi pouzdano, kvalitetno. Snabdevanje je regularno. Iz lokalne samouprave kažu da prve aktivnosti grada na promociji i stvaranju uslova za korišćenje solarne energije datiraju od pre 15-ak godina. Danas aktivnosti u ovoj oblasti definišu kroz nekoliko nivoa. Jedan od njih su investicije u velika solarna postrojenja sa ulogom grada u stvaranju preduslova ulagačima. Imamo situaciju da je par njih velikih investitora krenulo ozbiljnije u neke investicije. Ako se ostvare sve te ideje i razmišljanja, mi bi možda imali par stotina megavata na teritoriji grada Pirota elektrane koje koriste sunčevu energiju. Radi se i na popisu krovova u javnoj svojini i ideja je da se formira partnerstvo za postavljanje ovakvih energana i na tim lokacijama. Postoji ideja o postavljanju panela na krovovima industrijskih objekata, kaže gradonačelnik Pirota. Dodaje i da je upoznat sa problemom sa kojim se suočavaju prvi prozjumeri u Srbiji. Znam da je Ministarstvo finansije najavilo formiranje radne grupe. To je obračun akciza i PDV-a na isporučenu električnu energiju od strane proizvođača kao fizičkog lica elektrosistemu Srbije. To će se rešiti, to mora da se reši da bi ljudi nastavili da instaliraju svoje solarne elektrane na krovovima kuća. Ideja je da mi štedimo kad smo fizička lica, kao fizička lica u pitanju, a ne da budemo neki veliki proizvođači. Za ove namene prilika i za građane kroz saradnju lokalne samouprave i Ministarstva energetike za sufinansiranje instaliranja solarnih elektrana u režimu kupac-proizvođač. Ovo je prvi put realizovano ove godine. Prijavilo se 18 domaćinstava. I dalje se sufinansira i ugradnja solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu u domaćinstvima.